Predstojećeg vikenda u nedelju Belu očekuje utakmica protiv ekipe Kolubara, koja se trenutno nalazi na trećem mestu tabele, dok se ekipa Fudbalskog kluba Radnički nalazi na 16. mestu tabele sa ostvarenih 32 boda. Kako kaže trener Belih Dragan Perišić, do predstojeće utakmice ostala su još dva treninga, a ključna stvar pred utakmicu jeste da igrači budu maksimalno koncentrisani i pokušaju da iskontrolišu sva dešavanja na terenu. Igramo s Kolubarom, što kažu ljudi da ima ambicije, ekipa da uđe u viši rang, ali mi smo Radnički iz Pirota. Stefan i ja, i to smo rekli igraču, mi stvarno imamo obavezu samo svake sledeće utakmice. Pogledamo protivnika, način na koji igra, znamo njihove, naravno, ozbiljan respekt prema svima, ali mi moramo, verujemo u nas. Prvi korak smo svi zajedno prošli, bila je teška situacija, ali opet kažem, laka, teška, sve to dođe na kraju na isto ako smo mi dovoljno jaki da to iznesemo. Spremamo se, vidim da igrači, zadovoljan sam s odnosom igrača, zadovoljan sam s energijom koju oni emituju u toku treninga i to je ono što meni daje snagu da verujem da u nedelju da ćemo mi uraditi sve ono što je do nas, da ostvarimo naš cilj, a mi se pripremamo celo ovu nedelju da naš cilj bude pobjeda, kako god to zvučalo. Ja ne mogu da obećam pobjedu, jer bi to zvučalo neozbiljno, ali mogu da obećam da ćemo biti maksimalno organizovani i da ćemo imati sjajnu energiju i stav da pokažemo zašto smo otišli u Lazarevac. Kako dodaje šef stručnog štaba Belih, moći će na sve igrače da računa u nedelju. Ali uprkos tome još uvek nije odlučio koji igrači će činiti startnu postavu. Na sve igrače mogu da računam, čak mogu vam reći da ja na današnji dan još ne znam ni ko će početi utakmicu, jer to je ono što mene raduje. I želim da znaju, i to ću im i danas reći, još dva dana imaju, da me ubede možda neki momci kojima nisam u jučerašnjem danu ili u jučerašnjem treningu ih stavio među 11, ima još dva dana vremena da me ubede da sam možda ja pogrešio. Tako da ja stvarno hoću da se opredelim za 11 momaka koji će da krenu sa željom da pobede. Da li ćemo mi to raditi ili nećemo, ja to opet kažem, to je fudbal, ali mi moramo da imamo cilj pre početka utakmice. Tih 11 kod kojih budem video da hoće da igraju, i čak tražim reakciju kod ovih kojima nisam dao marke, i to uradim neki put namerno, da vidim da mi pokaže šefe, ja hoću da igram, bit će mi zadovoljstvo da zarotiram, jer mi svi zajedno i svi ti igrači, ne samo tih 11, nego 20, imamo samo jedan cilj, to je ovih 6 utakmica, da uzmemo dovoljno bodova da bi ostali u ligi. Utakmica protiv Kolubare zakazana je za nedelju od 18 sati i igraće se bez prisustva publike.